Biodiverzitet je jako važan, jako bitan. To je indikator života. Znači, što je veći biodiverzitet, to znači da je stanište, da je kvalitet života mnogo bolji. Što se tiče aktivnosti u funkciji zaštite biodiverziteta, bez obzira na to šta mislimo, da li smo već izgubili bitku ili nije, moramo da radimo i moramo da se trudimo da damo maksimum od sebe. I ja se nadam da će biti rezultata, da ćemo uspjeti da zaštitimo naš biodiverzitet oko nas, što nas okruži. I onda ćemo moći mi stvarno kvalitetno da živimo.